Pa, znaš šta, ja sam primetila, to je bilo krajem proleća, početkom leta, u stvari, kad sam ja izašla iz prošle sezone, videla sam da mi prati sve profile. I to baš onako intenzivno. Čekaj, uvijek je bio nekako... I pratio te na Instagramu ili ti samo pratio lajkovo? Pa imala sam onih par nekih za različite, one moje, znaš, što imam, moj profil, pa da imam za one moje organizacije i to. I ali mi ništa nije pisao, bio onako stidljivo, ali baš bio uporan, znaš. I i onda je se javio i počeli smo da se dopisujemo. Na kom profilu? To me zanima. Rekao mi je kao, ne pišem ti jer ne znam na koji profil treba da ti se javim. Stvarno? Da, ja sam mu rekla pa sve jedno, valjda vidiš da su moji. I tako smo počeli da se dopisujemo. Dobro. I onda me on pitao kao, pa smo počeli da se čujemo. Dobro. I onda me on pitao... Da se čujete, čujete što? Da, da. Znači, razmenili ste brojeve telefona? Da. Dobro. I onda me on pitao kao... A kada je to, izvini, u kom periodu? To je bilo po početkom leta. Pa daj, ono, znači nije bio sa Stanijom. Mogu sad da pogledam, ne znam, u telefonu pa ću da ti kažem tačno kada. Pa ne bi bilo samo znali... Ne, ne, nije bio sa Stanijom više. Dobro, da bi smo samo znali koliko mu je vremena trebalo da preboli Stanijom. Ajde, to ću da pogledam. Mislim, znamo mi nego... Da ne gledam ovaj sad, dok pričamo. Slobodno, dok priču gledaj, ako možda multitaskuješ. Sad ću da pogledam. I uglavnom, razmeni ti broje telefona i čujete se. Da, počeli smo da se čujemo. Za sada si okej, samo nastavite. Važi. Počeli smo da se čujemo onda. I onda me Marko pitao da li bih izašla s njim na piće. Ja sam mu rekla da bih. Izvini, nevojno što virim, ali ja vidim tu mnoga neka srca. Crveni se. Evo, to je maj. Crveni se, boga mi. To je maj. I vidim tu neka duga dopisivanja. Marko ti je sladak, ili tako? Sladak je, pa jako je sladak. Jeste, da. U maju ti je što sam prvi put. Da. Čini mi se prvi put u maju, znači da vidim. Nisam otišla na početak konverzacije. Boga mi, nije mu trebalo onda puno da preboli. I šta sad, vidim da ima puno ovdje, pa ne mogu se vratiti na početak. U svakom slučaju, pitao mi da li bismo izašli, da li bih izašla sa njim na piće, on je bio tad u Crnoj Gori. Ja sam rekla da bih. A on inače malo liči na mog bivšeg momka, moram da priznam. Tipski su onako vrlo slični. Dobro. I čuli smo se posle malo i na videokol. Da. Kako izgledao taj videokol? Izvini, dok vi pričate, smijem da pročitam poruke. Neću da čitam naglas, samo da provirim. Pa šta ih čitaš ako neću sraga zbrat? Sad ne znam ni ja što imam sve u tome, ali evo, nemam nikakve tajne. Pa to ti bre najmoj, znači... Kao da niko nije pričao. Samo da provirim malo, dok vi pričate. Kod ovo snima neki, kod ovo nekom gleda, ajde. Ajde, evo, ti gledaj. I ti, Nevena, sad. Nemam... Video poziv, dakle. Da, imali smo, čuli smo. Znači, samo mi reci, to video poziv, koje doba dana je bilo kad ste se točili? U toku dana. U toku dana? Marko je fin, zar nisi to primetio? Baš je kulturan, da. Da, da, pa ti obično to tako si ispostavim. Da. Kao istina. Međutim, nije došlo do toga. Do čega? Pa do našeg susreta. Dobro. Posle nekog vremena smo prestali da se čujemo. A mogu da ti kažem zašto. Ajde. Čekaj, da će Ana nešto da me pita. Ja samo čitam. Čitaj ti, nemoj da ništa čuti. Pa, bilo je čudno to što on je nekako... Znaš šta? E, moram sad da se nadovežem na nešto sam čula u programu tamo. Ne! Ne vidi se ništa. E, ali šta ima dobar periferni, još ja hoću sve, čekam trenutak da je kažem, molim te, gledaj me u oči dok mi pričaš. Hoću da je zagovaram, ali međutim, ona je ovdje ovako je vidjela, brate. Ljuti će se, Marko. Nećemo, ajde, nemoj da pokazuješ sad i ti. Ajde, čoveč, ovo je sve zarad šova. Njeno, nemoj da pokazuješ. Pročitaj pa ćemo, pričat ćemo posle. Šta sam htjela reći? Što se niste vidjeli, šta je bilo? Pa, evo, recimo, Marko sad kaže da mu treba vremena i vidim da onako kao neće, nije hteo da uskače ni u kakve odnose. Dobro. A on je poprilično nekako preskakao korake u toj našoj komunikaciji i mene to malo uplašilo, moram priznati. U kom smislu preskakao korake? Kao bio je previše otvoren ili previše direktan? Pa, nekako je, pa možda direktan, da. Pa, znači, to znači da ti je napisao, na primjer, poruku... Na primjer, ajde ti kao muškarac mi reci šta misliš. Pa ja... Ne, pitao mi je kao ako bismo se mi susreli, da li bih ja htjela da se poljubim sa njim. A to te pitao? Da, pa mislim, kako da pitaš nekoga da li će da se poljubi sa tobom? Ja kažem, stani Marko, prvo da odemo na piće pa ćemo onda vidjeti. Da. Međutim, on je došao do toga da bi se on priselio kod mene. Na gajbu, jeli? Da. Pa znao je da mu ističe ugovor u Kirija kod Stanije i onda nije platio za sljedeći mjesec. Ana, vrati telefon. Vraćam i sve što imam da kažem je da ste se vi dopisivali do njegovog samog ulaska. Wow.
I dotle si stigla? Pa, vidim kad je poslednja poruka, a pritom od trenutka kada vidim da ste razmenili broj telefona, slabije ste se dopisivali, što znači da ste se vjerojatno više čuli preko telefona. Da. Pa mogu reći da me malo uplašio, znaš. Zato što je ubrzao taj proces. On je već planirao da se preseli kod mene. U Ameriku? Ne, ovdje u Srbiji. Ma to ovdje bre, da si, što se kaže, da se privali gospodin čovjek, ja ga pozdravljam. Jesi ti znala da će on ući? Nisam znala da će da uđe, nije mi rekao to. Zato se nije ni preselio? Iznenadila sam se, ali čini mi se da mi je neko rekao drugi, pa ga nisam čak ni pitala, kao vidjela sam ako on već to nije podelio sa mnom, jer u tom periodu se više nismo čuli na takav neki način. Ok, mislim da imamo jednu ozbiljnu ekskluzivčinu za sam start emisije. Treba da pogledamo prvi pregled dana, da i mi saberemo misli i da jednostavno onako svarimo šta smo čuli i da kolege Spinkeresa lagano otkutuju. Ako već nisu iste sekunde, da, a verujem da jesu. Da, telefone, ajde uključimo ljudi brzinski. Ali ljudi, nisam vam rekla stani, nisam vam rekla glavni moment. Ostavi nam to da bude to be continued. Ajde, posle 0677 300 300, ajmo brzo da čujemo ko je sa nama. Halo?